I dobar dan svima, ja sam Lovro i evo danas ću najaviti jedan live. Neće biti na mom kanalu, neće biti na BSC kanalu, točnije od Vida. Sad se snima skakuje. Ne, čujete ljudi. Da, s njim sam sad na Skype-u. Uglavnom, Best Stupid Comedy kanal, dole u opisu je link. Odite tamo danas u 8, dakle 23.4.2016. U 8 sati na večer, live stream kod Vida, bit ću ja, bit će Vid, naravno. Tako idemo se tamo zabavljati, subscribe-te mu se na kanal ako već niste, zato što trebaju mu subscriberi. Okej. I eto, dođite na live, ove, ako ne dođete,